Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas je 27. april 2022. godine. Prelep sunčan dan, 23 stepena je napolju. Ja sam danas došao da prvi put u životu odradim rotaciju nastavaka na LR košnici. Malo sam se ispitivao kod kolega pčelara, malo sam gledao na YouTube-u, čitao dosta literature i evo došao je taj dan kada ja to treba sam da odradim na ovoj plavoj košnici koja je dosta jaka. Možete da vidite ovdje, ja sam je već otvorio. Vidite kakav je pčela, znači rade punom parom, dosta su mirne zato što ima dobar unos nektara, peludi i ja mislim da tu ne bi trebalo bude nikakvih problema, ali ajde, evo da krenemo lagano. U stvari, šta je cilj ove rotacije? Cilj ove rotacije je da se ovaj gornji nastavak koji je tokom zime bio podište i da se sada nalazi leglo i matica prebaci na podnjaču, a donji nastavak koji je uglavnom prazan sa izgrađenim sačem prebaci na gornji nastavak, gornji deo košnice, kako bi pčele mogle da počnu da unose med. Ali ajde da krenemo. Prvo što budemo odradili je da nađemo maticu. Onda ćemo ram sa maticom da stavimo ovdje u ovaj pomoćni nastavak. Zatvorit ćemo ovim kartonom i onda ćemo lakše moći da manipulišemo ramovima, da ne bi koji slučaj došlo do da neki, da pritisnemo maticu, da nekako izgubimo ili ubijemo maticu. Znači šta je sigurno, pa da krenemo lagano. Već ću malo samo da, jako su one dosta mirne, ali zalepali su prošlog puta. Pogledajte vi. Ono su dosta mirne. A ja ću polako ovo da spustim bez nekih jačih potresa. Ja bih volio da vi vidite kako to izgleda. Pogledajte, one su, pogledajte vi kako to izgleda. Ja se nadam da vi i odavde vidite dobro. Malo je svetlo, pada sunce nezgodno pa se baš lepo ne vidi. Samo ćemo sada da nađemo maticu. Da vidim, prošli put smo išli ovako, piše med, piše pelud, treće je bilo leglo i četvrta je bila prazno sače. Da vidimo dok se stiglo. To je bilo samo pre nekih 5 dana, ne, pre nekih 3-4 dana. Evo, pogledajte vi kako to izgleda. Da vidimo samo matica, da li je tu možda. Kako izgleda, to je ovo izvučeno sače koje smo pre 2-3 dana stavili. Kako ja vidim ovdje ima ovih iglica ili ovih končića, znači da matica radi dobro svoj posao, ali nikako da vidim maticu. Evo je matica. Maticu sada sklonimo. Znamo gdje je.
Vratit ćemo, sad možemo lakše mnogo da manipulišemo. To je bitno. I počnemo da poklopimo. Našli smo maticu, poklopit ćemo maticu ove da ne bi bilo problema. I idemo na sljedeći deo operacije, a to je da ovaj nastavak spustimo. Stavimo kao što vidite, i ovdje ima dosta pčela, ali to su uglavnom čemu prazni rame. Vratit ću. Ćemo hrane matici, gledajte vi šta je to hrane, malo ćemo ovu samu hranu, evo ovako malo ćemo da, jer je cilj da ona što više ovu hranu ovako. Evo ovdje hrana. Ovdje je leglo sa pelud. Ovo je zatvoreno leglo. Njega ćemo da stavimo u gladnjerav. Ovdje isto zatvoreno leglo. Ovdje imamo hrane malo, to ćemo da stavimo gore i to bi bilo to. Da čistimo ovdje. Sad, idemo sljedeći. U stvari izvučeno, sad će parni, da sve sad na ostalo izvučeno, sad će stavit ćemo dole. Evo i ovo isto fino izvučeno. Sad iz druge strane. Evo možeš još ovo. Evo je matica ovdje. Evo je matica. Matica je tu. Sad gledaju tačno. Onda se teško vidi jer je ove pčelice odmah je zagrade i odmah je čuju jednostavno. Evo
Evo dole matica, vidim je. Stavit ćemo ovako i pored nje stavit ćemo jedno mlado sljedeće što ćemo da odradimo, da ćemo preko ovoga da stavimo jednu matičnu rešetku. Zatim ćemo gornji nastavak preko matične rešetke. I stavit ćemo med da bude što bliže ivici. A leglo će ići u sredinu. Znači ovi ramovi sa zatvornim leglom idu u sredinu. Tu ima malo i peludi. Evo pogledajte kako to izgleda. Sve tu ide gore. Ne stavim tako nič. Stavit ću samo ovo leg preko. Ajde, čelik sužić unutra. I pa. Mi smo rotaciju nastavka uradili, nadam se uspješno. Pa koliko je uspješno vidjet ćemo vrlo brzo. Znači dole sam proširio leto. Bilo je na onom skraćenom zimskom, sad je na velikom. Ubacili smo to je to. Hvala na pažnji. Možda vidite kako to izgleda. Sad ćemo naravno sve da se srede, da evo ovdje je, da vidite, vidi se da, evo tu je ulaz preko matične rešetke, znači za gornji nastavak. I sve pčele iz ovog legla koje se budu izlegle, mlade pčele, one će po istiktu ovdje da izađu i da se vraćaju i da pune gornji deo sa medom. Sve stare pčele, naravno, po istiktu idu skroz dole i onda će, kad popune donji deo, oni će preko matične rešetke da idu na gornji nastavak i da pune medom. Hvala još jednom na pažnji. Malo je ovo trapavo bilo, ali dobro. Hvala još jednom na pažnji i vidimo se uskoro. Pozdrav!